I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Kao što ste po naslovu drugari moji, danas ćemo raditi novi challenge. Opet su u pitanju sklekovi, ljudi moji. Evo ovako, prije početka klipa obavezno ostavite like za ovaj video i subscribe na kanal za još ovakvih klipova. Prije početka svega ovoga da vam kažem šta je poenta svega ovoga što radim. Inače ljudi moji, pošto na mome kanalu je sama pirotehnika u pitanju, ja sam stvarno nekad volio od uvijek da ubacim neko vježbanje, ne samo radi sebe, nego i radi malo vas da ima nešto korisno na mome kanalu, jer brate, ovo sve što radim je bukvalno samo malo zabava, ali ništa nije korisno. Eto, želim i malo vas da postaknem, da trenirate, da vodite zdrav život, da se zdravo hranite. To je najbitnije, ljudi moji, da čuvamo svoje zdravlje, tako da. Ljudi moji, danas je challenge za 10 minuta, koliko god mogu sklekova da uradim, toliko ću morati kupiti velikih pirata. Tako da, legendarni veliki pirat, ljudi moji, drugi razred u paketu ima 100 komada, znači ako Shiro radi 100 za 10 minuta, morat će samo jedan paket da uzme. Zato sam malo više vremena produžio. Jedan slek, jedan pirat. Prošli put je bio kao jedan slek, jedan paket, pa druže, znači nema se toliko, baš toliko da se razbacuje čiča. Tako da ljudi moji, štoper ću ja pripremiti, kao i prošli put radit ćemo ovdje na podu. Inače ljudi moji, bilo bi ekstra, pišite mi u komentarima, imam jedan blizu park, blizu sebe, bukvalno mogu da radim street workout i mogu tu da radim zgibove, mogu da još neke vratolomije da radim, pa ako želite pišite u komentarima, ako želite to da vidite, bit će mi stvarno drago. Iako nisam u nekoj formi za zgibove i sve to, ali početak je najteži u svemu ljudi moji, tako da never give up, da ubacim i kao to neko vježbanje na moj kanal, više kroz zabavu, da nam bude zabavno, tako da ono, kroz neke challenge, kroz nešto svašta, ali želim da vama predstavim neki zdrav način života, jer je to nešto najvažnije. Ako to izgubite, onda vas nema. Bacamo se mi na challenge. Znači, jao sam prije nekih, brate, 4 sata, tako da, eto, probat ćemo to da odradimo kako treba. Tako da, možemo da krenemo, gasio mi se telefon, da imamo svesku, pripremio sam. I brate, imamo da ovu flašu malo zgužvana, ali bože moj, što da se radi, dođi da malo gucnemo. Inače ljudi, idealno bi bilo da se vježba napolju, a pošto je napolju trenutno ružno vrijeme, samo što kiša ne lupi, Shiro nije mogao da izlazi napolje. Mislim, mogu da izađem brate, ali kiša će lupiti i onda baš nešto nam mrgudilo i jednostavno nećemo da rizikujemo. Sljedeći put ćemo, ako budete željeli u komentarima, rado će Čiča da izađe napolje pa da trenira, pa ćemo snimiti neki video, zašto da ne. Ništa ljudi moji, 10 minuta ću sebi staviti. Prošli put, da zaboravio sam reći, prošli put kad sam radio sklekove, imao sam upalo drugi dan, malo upalo, nisam nogu veliku jer nisam stvarno dugo radio, ali sad ću pokušati da budem u treningu, vrati u fullu, pa da se vratimo, vrati u kondiciju. Puštamo. 3, 6, sad. Po 15 ćemo raditi. Evo ga, prvih 15, begi. Shiro crku. Prvih 15, Shiro crku, znači 15 zarez. Probat ću što više, ali brate, bit će naprijed. Šta mislite, ajde prije nego što ja uradim sklekove, pišite u komentarima šta mislite koliko će Shiro uraditi za 10 minuta. Ja već minuta prošla, jao Shiro već zakidaš. Idemo. O ljudi moji, napita situacija, minuta, za minutu 30 sklekova, jaj, rate, griota reći, minuta 30 sklekova, bože moj, tek smo početnici, tako da ljudi moji, i vama preporučujem da trenirate, da brate ličite na muško, i da ne budete kilovi, sam ću vam to reći. A Shiro nastavlja da pumpa masu dok je u gasu. Novih 15. Ok, 2 minute prošlo, radio sam 45 sklekova, loše brate, loše. Ona je vez, malo ćemo odmort. Da popričamo, šalim se, nema odmora ljudi moji, malo me nezgodno za koljena, ali nema veze, malo me nezgodno za koljena, 2 minute, a ovo brate Shiro
Širo neće nijedan paket kupit, ljudi moji. Širo neće nijedan paket kupit. Jebi ga, šta da se radi. Šta da se radi. Može. Oh, 15. Možda bilo lakše, ja kakve pece piše, možda bilo lakše da radim po 10. Ne znam, malo mi 10 nekako. 10, šta je 10 likova. Ali jebi ga kad radiš pitu seriju, nije malo. Prošli put sam radio za 5 minuta, ne znam, 112, ako se ne varam. 112, sad bi barem trebao vratiti 200 vrata. Sad bi barem 200 trebao vratiti, jebi ga, ako ne vratim 200, onda sam stvarno kokuz. Onda sam stvarno kokuz. Prvo ću malo širi stav, bude lakše. A, 3,5 minute, 15, a ovo je peta serija, mislim. 1, 2, 3, 4, 5, jeste. Peta serija. Bilo bi dosta bolje kad radite na otvoreno da je svjež vazduh, brate. Pogotovo ako imate negdje, ako ste negdje blizu šume, i ako imate negdje neke sprave za zgibove, za propadanja, negdje blizu šume gdje je stvarno čist vazduh. Brže ćete napredati, bit ćete zdravi 100 puta, ali bože moj, treniramo kako možemo. Tako da, neka radi ko kako može, ko kako može, tako da, idemo dalje. Op. U, brate, vrtav sam, gotov sam, šesta serija, gotovo. Koliko bi za sat vremena radio, kad je bio načelan za sat vremena radi ljudi 1000 skokova. To je mnogo, to je mnogo, ali koje u treningu non stop nije mnogo. Tako da, možeš ti to širo, možeš. 6 puta 15 koliko je? Ostalo nam još 5 minuta. Ok, idemo dalje. Možeš ti to, Ma ko te pitao? Devet. Deset. Dvanest. Cukao sam. 15. Zamisli preskočim. Dobro, vidjet ću klipu. Zamisli preskočim jednu seriju, ne zapišem. To bila fura. Malo vode i napijemo se. Malo se vode napijemo. I da, pijte dosta vode. Pijte dosta vode, samo vodu pijte i cijeđenu naranđu i limonadu. Nemojte piti gazirana pića, kola, fanta, te gluposti, ni sokove. Jer su to sami šećeri. Alkohol pogotovo, znači alkohol. Alkohol je, brate, dno dna. Znači, brate, alkohol je do dna. Tu nemojte za živu glavu. Alkohol je užas. Može, idemo dalje. Devet. Jedanest. Dvanest. Cukao sam. Dvanest. Trinest. 14. 15. Ujebote, 7 minuta već, imamo 3 minute.
Još to brzo vrijeme leti kada mi radim slikove, brože zvije. Nevjerojatno. Na osnov gledam pa zato. Ali možda je star kontra. Tako da ljudi moji, Čiča ne samo da baca petarde, nego eto. Želim vas da postavim. Da ima, brate, nešto korisno na kanalu, znači, evo, ne znam koliko sam sklipova snimio, ne znam da li išto ima korisno, brate. Kad gledam unazam, sve, brate, izlebancija neka, neko smjuranje, nemam pomen, nemam kako da nazovem, brate, ali bukvalno nikakve koriste. Nešto poučno. Osim što vas učim poučno kako da palite petarde, brate. Ko pali petarde, osim mene ide čurni, to je piromana. Malo širi stava. Osam, devet, deset, jedanest, dvanest, presvičene, dvanest, trinest, četrnest, 15. Joj, brate, imam još minutu i pol. 1, 2, 30, 60, 90, 120. Ma nema šansi 200, brate, brate. Nema šansi. Ma kakve. Mislim da znači moć. Ne može, brate. Nisam u treningu. Ali bit će. Ljudi moji, bit će. Evo, ovo je dokaz kad snimam. Prekinulo se, ljudi moji, snimanje. Jebi ga. Na 16 minuta ovaj Canon snima. Na 16 minuta snima, tako da nemojte misliti da je širo prevario, nema prevario. Nema šta sam ako radim još. Sad ću probati pumpa koliko mogu. Znači ostalo mi još 40 sekundi, brate. Evo koliko god budem mogu ja ću raditi. Ali ako radim 10 bit će dobro. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Još 10 sekundi 1 2 3 4 5 Ljudi moji, gotovo. 10 minuta i 5 sekundi. 15. Ljudi moji, prošlo 10 minuta, sad ćemo vidjeti konačan rezultat. Nakon 10 minuta muke i patnji, sad ćemo vidjeti koliko je širo radio. Prvo ću pokazat kameri, ne mislite da lažem. Evo ga, šta piše, širo pilo u akciji, koliko radio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 serija. 10 puta 15, tačno 10 serija je dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tačno 10 serija. 10 puta 15, 150 metra Digitron. Ekstra, brate, znači, moram da kupim paket i po pirata. Paket i po pirata moram da kupim, jao. Paket i po pirata, ljudi moji, samo moram da kupim. Ali nema vezi, nosim se. Dobro, mena su već natekla, paket ima 100 komada i ostalo još 50, znači morat ću reći prodavaču, molim te brate, izvadi pola paketa. Ne znam da li će to da uradi, ali nema veze, vidjet ćemo da li će to da uradi, bit će zanimljivo. Ako budem kupao pirotehniku, sve ćemo snimati, ako ne budem, ako budem imao sponzora, znači Čiča džabi radio sklikove. Ljudi moji, ja se nadam da ste uživali, pišite mi neki još challenge u komentaru, mi se čujemo u sljedećem izdanju i veliki pozdrav.